Sad svi u dom. Vaše prvo polugođe na akademiji počinje sutra. Misliš da treba da kažemo gospođici Sparkle šta je skriveno u podrumu? Ne, ne bi nam poverovala. Mislim, da li bi ti? Ja i ti, ti i ja. Nek nas niko nikad ne rastavlja. Ovo sve naše je. I znamo da će da nam potraje. Muzika nek svira jer je danas svima. Od sada baš ovde za sve. Nikog ne čekamo, sada proslavljamo. Idemo, oh, oh, oh. Od sada pa za uvek. Mi zajedno znaj bit ćemo. Svideće mi se život na akademiji. Biće to sjajna zabava. Sjajno!